jednakosti prvenstveno, što ste nam mnogo toga pojasnili. Ja kažem uvek, vaterpolo je sport koji mnogi gledaju, ali mnogi ne razumeju toliko dobro kao ljudi koji se njime bave. Verujem da su mnogo toga imali prilike da čuju ove večeri i nadam se da ako dođe do te pete utakmice da ćete, eto, ne treba javno da mi obećate, ako ništa drugo, bar malo biti naš gost, onda pre utakmice ili posle, po njenom završetku. Hvala još jednom, hvala i vama što ste bili uz B92. Dakle, četvrta utakmica igra se u Kragujevcu, termin je 11. ovog meseca, 15. eventualno majstorica, ta peta odlučujuća prednost će imati Crvena zvezda, direktan prenos na ovom istom mestu, kaže pod uslovom da bude 2-2 u pobedama. Crvena zvezda do ovog triumfa stiže rezultatom 8-7. Hvala vam što ste bili sa nama, hvala još jedan put i mom stručnom konsultantu koji je bio i više od toga ovaj večer, Jugoslav Vasoviću. Sa vama ću u narednom meču, ako kažem bude pet utakmice, biti kolega Igor Vujić. Veliki pozdrav Sata Švajdana uz ove lepe kadrove.